Dragi sikiraši, u prošloj epizodi serijala Sam svoj Google gledali ste na koji smo način sklopili novi xnas/server, kao i koje smo komponente koristili. Ukoliko ste propustili tu epizodu, u opisu imate link. Ukratko, ceo računar je baziran na Asus Pro VS V480 Ace matičnoj ploči i Intel Xeon W1290P procesoru. Te 2x32 GB Kingston DDR4 ECC memorije radnog takta 3200 MHz, a sve je smešteno u Fractal Design Define 7 kućište, koje između ostalog ima i prostora za brdo hard diskova, a mi smo se za početak odlučili za 4x16 TB u Seagate Iron Wolf Pro NAS verziji. Za instaliranje aplikacija zadržena su dva Kingston A2000 NVMe SSD-a od 250 GB, dok su za instalaciju operativnog sistema zadužena dva Kingston A400 SSD-a. Dakle, sa hardverske strane je sve određeno perfektno i server se bukvalno ne čuje u radu, pre svega zato što je kućište optimizovano za takav način rada, ali i zato jer je procesor hlađen sa Fractal Design Celsius Plus S36 Prism vodenim hlađenjem. Ok, sekiraši, to bi bilo to što se tiče hardvera, dakle, to je onaj meni, barem lakši deo. E sada, prelazimo na softver i na podizanje TrueNAS-a, pa da ne tupimo mnogo detalja onako introa. Sekiraši, danas je sa nama moj drugar Boki, odnosno Bojan. E sad, zašto je on ovde? Zato što čovjek ima više decenijsko iskustvo vezano za mreže, vezano za podizanje ovakvih sistema. Mogao sam ja se pravim pametan, ali neću. Šta prvo radimo, Boki? Prvo što radimo je pravljenje tog instalacionog alata. TrueNAS. Odete, idete na njihov download centar, da se tako izrazimo, možeš čak i u Google da ukucate download TrueNAS, ideš download now, u pitanju je ISO koji je nekih 800 MB veličine. Također imate na samom sajtu TrueNAS-a kompletno uputstvo kako šta da instalirate, čak i play listu celu, how to install TrueNAS Core, how to create TrueNAS Core installation media, itd. Drugi alat koji vam treba je Etcher. Etcher je praktično alat koji će na vaš neki flash da to stavi. Sad mi ovdje imamo dva fajla, pokrećemo Etcher i ovdje je ISO koji smo skinuli i tu nema neke prelike filozofije. Kaže flash from file, nađemo taj ISO, idemo open, select target, prepoznao je jedan jedin flash koji smo ubacili, 8 GB, select, flash, i ništa, sada čekamo neko određeno vreme, ovo ide poprilično brzo, naravno dosta zavisi od samog flasha i njegovog upisa, ovo nije nešto mnogo brz flash, vidite, gdje je neka 4 MB u sekundi otprilike, dakle za nekih minut, nešto manju minut ćemo imati spreman USB na kome je instalacija za FreeNAS. Dakle, ubacite flash, to znate da uradite, krajnje jednostavno. Naravno, namislite da bootuje sa flasha i ništa, krećemo u instalaciju. Boki, pokreni mašinu. Boki pritiska F8 na tastaturi, to je takozvani boot menu. I ovdje sad mi imamo više nekih stvari, ali mi ćemo naravno izabrati, pošto već probali, ovaj flash od 8 GB. Čekamo sada 5 sekundi da krene učitavanje svega. I on sad tu izlistava sve drajvere, proverava hardware itd. Evo sad imamo osnovne opcije, znači da li želimo instalaciju ili upgrade već postojećeg TrueNAS operativnog sistema, ovo je komandna linija, odnosno shell, reboot mašine ili da isključimo cijelu mašinu, idemo na instalaciju. Sistem je odmah prepoznao sve hard disk i SSD drajvove koje imamo u računaru, to su druga tvoje ogromni hard diskovi, tu su dva manja SSD-a od posle 20 GB i dva nešto veće SSD-a. Mi ćemo da selektujemo pritiskom na Space taster ova dva manja SSD-a. Zašto dva? Zato što želimo da ono što imamo na jednom imamo i na drugom. Znači jedan će biti recimo disk A, drugi disk B. Ukoliko bilo koji od njih crkne, ovaj drugi preuzima posao, ti ćeš samo da zameniš ovaj drugi i on će sam opet ih izjednači i nastaviš da radiš ovaj bez takozvanom downtime-a. Pita da li radim neko na dogradnju ili svežu instalaciju, kažemo svežu instalaciju. E sad, sistem nas ovdje pita da kreiramo takozvani root password. U svetu Unixa, odnosno FreeBSD, root je isto što je administrator kod Windows operativnog sistema. Znači, neko ko je tata nad tatama ima apsolutno sve privilegije u računaru. Dule, hoćeš li odmah da kreiramo taj password ili ćeš da ga ostavimo za kasnije prilikom prvog uključivanja? Pa ajmo za kasnije da nam sekiraši ne saznaju password.
E sad, sistem nas pita da li želimo da se operativni sistem instalira, odnosno butuje u UEFI režimu ili u klasičnom MBR režimu. Naravno, biramo UEFI. Pita nas da kreira swap particiju. Da. I sad samo čekam. TrueNAS je mali operativni sistem, instalacija je negdje između 800 i 900 MB, tako da će ovo brzo da se instalira. Nakon čega ćemo sa neke druge mašine putem web browsera pristupiti samom operativnom sistemu i početi s podešavanjima. E sad, što je jako bitno da se razume, bitno je da biste pristupili toj mašini, odnosno tom nekom računaru na kome ste napravili ovaj TrueNAS, da on bude na istoj mreži. Tako da to je praktično jedina specifikacija kako je to kod nas slučaj i poslije ćemo za mojim računarom nastaviti na samom web interfejsu TrueNAS-a da podešavamo sve i da vam objašnjamo šta tačno radimo i kako se funkcioniše. Manje više, ovo je poprilično jednostavno do sada, samo je bitno, opet ponavljam, da stvari koje smo rekli uključite u BIOS, odnosno isključite stvari koje smo rekli u BIOS-u i to je cijela suština. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. I evo instalacija TrueNAS operativnog sistema je gotova i da treba da iz računara izvučemo instalacija USB flash, što ću ja i da uradim, znači, ali ću prvo ovdje da izaberem komandu shutdown system, stisnu sam enter, čekamo da se mašina isključi, onda ćemo da izvučemo flash i da premjerno uključimo duletom novi server. Ok, palimo mašinu i sad je taj inicijalni boot, gdje se postavlja par nekih stvari. Ok, Sekiraši, sve se podiglo i dobili smo sad tu lokalnu IP adresu koju da ne bi pamtio ću da ufutkam. Ništa, sad bukvalno sedete za bilo koji računar koji na mreži. Nebitno da li ste na Wi-Fi, da li ste na LAN-u. Konkretno sećemo za onaj moju mašinu, jedno sad što je velik monitor, pa da vam dalje pokazujemo što radimo. Ok, jednostavno je sve što vam treba je bukvalno flash ili CD, ali glupo koristite CD-u. To je baš glupo se koristi u 2021. godini, veći od gigabajta. Dakle, uzmi neki od 8 gigabajta, nemoj da se sramiš. Pored toga, potrebno je podesimo BIOS. E sad, Boki, reci mi šta je bitno da se uključi, odnosno isključi u BIOS-u? Vrlo je bitno da se najpre isključi zvučna karta računara, jer jednostavno za njom nema potrebe, znači to je mašina koja će stajati na vremenu na ćošku. Potrebno je da se isključi Secure Boot, jer je on kompatibilan uglavnom samo sa Windows operativnim sistemima. I potrebno je da se isključi Legacy mod, odnosno da se omogući UEFI mod. E sada, mi smo napravili inicijalni run svega ovoga, da ne bismo imali u tokom snimanja grešaka i došli smo do jednog momenta kada se podigo taj ceo kernel i kada je krenuo da izlistava sve uređaje, da je na jednom mjestu zastao i iskapirali smo šta je, u pitanju je bila Realtek LAN karta. Dakle, ova matična ploča na sebi ima jednu Intelovu, jednu Realtekovu gigabitnu kartu. Naravno, mi smo stavili i našu Intelovu 10 gigabitnu, dual 10 gigabitnu kartu i kada smo isključili taj Realtek, ali kod TrueNAS-a, odnosno nekadašnjeg FreeNAS-a, Realtek bukvalno ne postoji. Dakle, ako imate Realtek kartu, zaboravite na ovo. Ili Intel neka integrisana ili zasebna Intel karta. Cela fora je zapravo u FreeBSD operativnom sistemu koji je osnova TrueNAS-a. To je onako vrlo ozbiljan operativni sistem gdje nema podrške za neozbiljan hardware. Da, bukvalno. Također treba napomenuti da je FreeNAS sadašnji jedna velika stvar. Pre svega zato što neki servisi za koji ste sigurno čuli koriste, to je bazirano su na celom ovom operativnom sistemu. E sad, Boki, ajde bolje da ti ispričaš neko, imam potrebu da ti ispričaš. Šta je to toliko veliko, a koristi ga FreeNAS? TrueNAS, znači danas se to zove TrueNAS, je nešto nalik na user interface koji imamo kod Androida, znači kao što Samsung ima svoj user interface, ne znam, Xiaomi ima svoj. Znači TrueNAS je praktično samo preslaka koja se nalazi preko FreeBSD operativnog sistema. Znači, FreeBSD je toliko moćan, znači bazira se na Unixu i veliki broj elemenata FreeBSD se danas koriste u macOS-u, Sony PlayStation se bazira također na FreeBSD-u. I ono što najbitnije, recimo je da Netflix, ljudi moji radi na FreeBSD-u. Znači to je izuzetno moćan i izuzetno stabilan operativni sistem. Ali ono što tu nedostaje je desktop, znači pisat ćemo onako pasice po ekranu i to onako funkcioniše. Ok, ne topimo mnogo, hajde da se bacimo na instalaciju na ovu našu mašinu, odnosno ne ovu mašinu, na ovu mašinu, odnosno na naš NAS. Dakle, browser bilo koji, i kucaš u browseru šta, Boki? Kucam IP adresu. Adresa nam je 192.168.15.122. Ok, i evo nas na TrueNAS-u, smo bukvalno i sada ukucamo password
i upadamo. Ja samo da napomenem, znači ovo nije password koji postoji ranije, znači već ga mi sada upravo definišemo. To će biti password za takozvanog root usera, odnosno za administratora. I sad praktično imamo grafičko okruženje i nema prevelike filozofije. Bitno je da ovu inicijalnu šifru koju unesete zapamtite. Ovo je sjajno što postoji get started, znači ako ste prvi put, prođite bukvalno ko sve da biste skapili kako funkcioniše, nama nije neophodno pošto Boki ima mnogo iskustva. E sad, postoji jedna stvar, način na koji TrueNAS formatira je, to jest tabla sa kojom se formatira je ZFS. ZFS je specifičan po tome što će malo da vam ćapi više prostora nego što mislite da hoće. Konkretno mi imamo ovde, kao što se vidi, 64 GB, za servise je otišlo 4 GB, ZFS cache 0.2 GB, uglavnom, idealno bi bilo da imamo 64 GB, pošto imamo 4 hard disko pod 16 TB, međutim nećemo imati toliko kad budemo napravili taj RAID 5, ali ovdje se to ne zove RAID 5, nego se zove RAID Z. RAID Z, da, RAID Z je i RAID 5. Prepoznao je interfejs, prepoznao je LAN kartu, sada se tu odvija neka brzina, pristupili smo na sadašnju gigabitnu mrežu, ali uskoro ćemo praviti i poseban klip sa 10 gigabitnom mrežom gdje ćemo sve da rutiramo kablove, seckamo, merimo itd. itd. To je file sistem koji je po mnogo čemu napredniji u odnosu na NTFS, FAT32, X4 i sve ono drugo što je trenutno aktualno. Jedna od najbitnijih karakteristika ZFS file sistema je mogućnost snapshotovanja aktualnog stanja. Šta to u praksi znači? Pa to znači da je imun na ransomware napad. U, to je sjajno. Znači, daleko bilo, zaražeš se ransomwareom, ransomware ti enkriptuje sve fajlove, znači bukvalno jednim klikom se vratiš kao što je bilo pre pola sata, sat, juče prekiči. I to je zapravo razlog što zauzima više prostora da bi negde sačuvao te podatke praktično tog celog... Da, način na koji se podaci pakuju na diskove je nešto drugačije, to jest mnogo drugačije nego kod NTFS-a koji koristi Windows. Još jedna bitna stvar kod ZFS je to što on koristi RAM memoriju kao svoj primarni cache. Sad ti kad bi ovdje imao ne 64 GB, nego 64 TB RAM-a da imaš, uvijek bi sve bilo puno. Da, on jednostavno, što jeste point optimizacija. Tako je, mislim, čemu RAM koji se ne koriste, jel? Tako je, tako je. Tako da sad ti kad budeš kopirao nešto na server, to će prvo ići u RAM, koji je svakako, čak i najsporiji RAM je mnogo brži nego najbrži SSD. To će prvo ići u RAM, a onda će računar to u nekom međuvremenu da lagano spakuje na diskove. I upravo tu dolazimo do jednog vrlo, vrlo važnog detalja, ti si pričao o tome, ali možda neko mi nije jasno, znači to je ova ECC memory. Šta se zapravo događa i zašto je bitno da server, pogotovo onaj koji koristi TrueNAS, ima ECC memory? U računaru postoje neka magnetna polja, čemu ventilatore koji se okreću i koji svojim okretanjem i svojim elektromotorom generišu neko magnetno polje. Imamo neke zvučnike, one male bazere na matričnoj ploči. Zapravo imamo elektroniku oko koje se stvara neka magnetna polja. Ta magnetna polja mogu da deluju na memorijske čipove, na samim memorijskim modulima i da recimo dovoljno je samo jedan bit, znači da iz nule promene u kec ili iz keca od nula da promene vrednost, i da taj fajl koji se do trenutka nalazi u RAM-u, a koji se upisuje na hard disk, nakon upisivanja postane nečitljiv. Da, bude ponaptovan. Ili jednostavno da nešto što je u RAM-u već, pa zatreba operativnom sistemu, da to postane nečitljivo. To se na Windowsu manifestuje kao blue screen of death. To u najčešćem broju slučajeva nije pokazatelj da nešto s računarom loše, znači da je mašina neispravna, već je to samo se desila neka greška u RAM-u. Što ne znači ni da je RAM neispravan, znači samo jednostavno, eto, desilo se. Kod ECC-a se takve stvari ne dešavaju. Stabilnost sistema zavisi mnogo od ECC-a, a i naravno ti podaci da ostanu zdravi i čitavi, netaknuti, čovjek treba da ima ECC memoriju. Sad, zanimljivo je to što ECC ne može da se stavi na svaku matičnu ploču i čak ne može na svaki procesor, znači moraju... Da, procesor mora da bude jednostavno kompatibilan i to je zapravo ali što smo išli na serverski procesor, na Xeon, u našem slučaju. Znači ovdje Intel Xeon, to je onako vrlo ozbiljan procesor, i serverska memorija Kingstrada sa ECC tehnologijom, što je također vrlo, vrlo ozbiljno. TrueNAS na malo drugačiji način gleda na hard diskovi odnosno na Windows. Znači, kod Windowsa ti imaš disk kao disk, pa onda na njemu možeš da imaš jednu ili više particije. Ovdje nije tako, znači ovdje disk nije najviša organizacijona jedinica, već je to nešto što se zove pool. Znači, u jedan pool možemo da smestimo više hard diskova, da se svi oni vide kao jedna velika celina. Možemo da smestimo i jedan disk u jedan pool, ti imaš 4 diska, 5 koliko beše. Znači, možemo od svakog diska ponosno da napravimo po jedan pool, ali mi to ne želimo. Znači, mi želimo da imamo jedan pool
u koji ćemo ubaciti sve tvoje diskove i međusobno ih dovesti u takvu vezu da će, da će jedan disk biti parity, odnosno da će jedan disk uvek čuvati sve ono što je ova preostala 3, odnosno RAID 5 ili u terminologijom True NASA, to je RAID Z. Pa bih ja počeo upravo od toga. Prva stvar koju ćemo raditi na True NASu je da definišemo pool, odnosno da sva, koliko već, 4-5 diska stavimo u isti pool. 4 komada, s tim što kad kažemo pool, ne mislimo na bazen. Razumeš, tako je, ne idemo da se kupamo. Mislimo na basen. Basen, da, basen hard diskova. Tako je. Sa leve strane imamo ovaj glavni menu True NASa. Tu ćemo da kažemo storage, pa pools. Ovde okay. Sad... Nema ih, jasno. Ovde bi bili prikazani poolovi da ih ima, ali ih nema. Mi ćemo zato da kažemo add. Ovde biramo create new pool, odnosno kreiramo novi pool. Create pool. Ovde ćemo da damo ime tom poolu. Nazovi ga X. Pa može X. X. A molim te veliko sve. Nemoj. Što? Nikako? Nikako. Nije pametno, okej. Okay. Zašto nije pametno? Pa nije pametno iz mnogo prostog razloga što za razliku od Windowsa koji nije case sensitive, znači da je potpuno nevažno da se nešto kuca malim ili velikim slojima, znači tipa ono c/ yes. Program files, šta god, kod FreeBSD-a, odnosno kod True NASa, ima razlike između velikih i malih slova i postoje neke aplikacije koje ćeš ti možda nećeš koristiti, koje umeju da brljave sve ćemo da kucamo malim slovima. Sve ovo jako dobro input. Sve ćemo da kucamo malim slovima, osim tamo kod postoje neki delovi da ćemo podešavati nešto isključivo za Windows, za pristup sa Windows mašina, gde možemo da koristimo normalno velika slova, znači gde god je nešto što se koristi na sistemskom nivou, znači ovo ime pula, kompletan sistem će pristupati tom pulu na razne načine, tu je važno da poštujemo sva ta neka pravila FreeBSD-a. Znači, koristit ću uvek FreeBSD, terminologiju, jer ovo jeste FreeBSD. Jasno, iako je sad po True NAS brandingom, ali ok. Znači, ispod svega toga je FreeBSD. Šta je super? Super je što ovdje imamo, bukvalno, da nam on predloži layout, ono što trenutno True NAS vidi. Da, naravno, ovo su raspoloživi diskovi sistemu. Da, tako je, gde vidimo 4 hard diska i 2 NVMe SSD-a. E, ta 2 NVMe SSD-a ćemo praktično iskoristiti... Za drugi pool. Dakle, za drugi pool i za kreiranje bukvalno, da kažemo, storage-a za instalaciju aplikacija. I ista priča kao kod operativnog sistema, kad smo podigli, to će praktično sve biti mirrorovano, sve što se desi na jednom, dešava se i na drugom, zašto je to gotivno, pa ako danas, sutra, ne do bog crkne jedan, jednostavno, ovdje je jako bitno da su podaci uvijek zaštićeni. I da što manje imamo zezanja, je lakše da odvojimo 5-6 hiljada dinara za novi SSD, nego da kukamo i da se molimo Bogu što su crkli podaci. SSD nije skup, ali podaci jesu. Tako je. Evo ako, znači imamo dve opcije. Prva opcija je da kliknemo na Suggest Layout, gde će sistem da nam preporuči... Pa ajde vidimo što on kaže. Bukvalno. Misli isto kao mi. Sistem je sam odabrao ove velike diskove, velika 4 diska od po 16 terabajta, prebacio ih na desnu stranu. Od njih ćemo da napraviti taj jedan pool. Da nisam kliknuo na Suggest Layout, mogo sam ručno da čekiram sva 4 drive-a, da kliknem stranicom na desnu, da bi to prebacio i opet bi se dobili identično ovako. Samo što je ogore brže, Suggest Layout. Ovde smo dobili i preporuku u kojoj konfiguraciji će ova 4 diska da rade međusobno. On je praktično ovdje predložio... On je preporučio RAID Z2, gde se dva diska koriste kao parity, ali se tu gubi na kapacitetu. Dobiješ još veću sigurnost podataka, ali žrtvaš kapacitet. S druge strane... Praktično mogu da ti u ovom slučaju crknu dva hard diska i dalje imaš sve podatke. Tako je. Ali mi ćemo ići na priču da bi više dobili storage-a da može da crkne jedan i da su nam i dalje dostupni svi podaci i da danas, sutra, ako crkne, možemo da rebuildujemo lako. Tako je, znači jedan, bilo koje od ova 4 da otkaže, ništa nećeš izgubiti. Samo ubaciš novi disk i on sam uradi tzv. Resilvering. I u ovoj RAID Z konfiguraciji imat ćeš na raspolaganju 43,65 terabajta. TB-bajta, kako se već kao. TB-bajta. Dobro, ništa, ajde idemo, kreiramo to. Create pool, sad čekamo malo da on isformatira te disko, to ide jako brzo. Sad ono, sve što se događa, događa se tamo na mašini. I šta ti je mreža? Dobili smo, Dule, tvoj prvi pool, koji se zove X. Sad ćemo dodamo drugi. Odmah ćemo još jedan, tako je, znači opet ostaje ovdje create pool. Sad imamo dva NVMe drive-a raspoloživa. Naravno, kad kažemo Suggest Layout, on će ovo prebaciti ovdje. U ovom slučaju sam preporučio Mirror,
što je logično, evo. Što ćemo mi da prihvatimo ove ručke. To je to, samo moramo da prvo da mu damo neko ime, ja predlažem da se zove EPS APPS. Bukvalno sam te isto ti kažem. Da. Ima smisla. I ništa, online je jedno, online je drugo. Koji nam je sledeći korak? Na X-poolu, pošto će to biti storage, da definišemo nešto, ajde da kažemo... Privilegije. Pa ne privilegije, nego foldere, znači gde ćemo da smeštamo te podatke. Aha, jasno. To se na FreeBSD jeziku zove data setovi, znači napravit ćemo data setove. Znači jedan data set je, kako da kažem, nešto nalik na folder, samo naprednije. Znači ima neke mogućnosti, neke opcije koje klasičan folder u Windowsu nema. Da li u okviru data seta možemo da mu kažemo, ok, ovaj data set želimo da bude 30 terabajta? Možemo da... I on je zakucan 30, tako? Pa ja mislim da ne postoji ove pitanje koje ti možeš da me pitaš, a da to nije izvodljivo. To je sjajno. Možemo da odredimo ovaj kvotu, znači koliko će maksimalno moći da zauzme prostora ovaj jedan data set, da li u gigabajtima, terabajtima, da li u procentima, ovaj, odnosno da raspoloživ sveukupni kapacitet. Pošto radimo sa ovim X data poolom, kliknut ću ovde na tri tačke, sredit ćemo add data set. Ovo su neki parametri, inicijalni, vezani za taj data set, znači da mu damo prvo email da ga krstimo. Znači, ono što novi korisnici računara ovaj, često ne kapiraju, to je da ovde sve prvo mora da se krsti, pa tako onda moraš im raditi što hoćeš. Da, ok. Gledaj, do sad je naš setup izgledao tako što smo praktično imali, da kažemo, ovaj, tri data seta. Jedan je, smo nazvali XNAS, i on je praktično služio da sve što se u ovaj što radimo okviru X-a editujemo ili čuvamo fajlove, čuvamo tu. A drugi smo nazivali multimedija. On je manje više bio zadužen za Plex i za ovaj za čuvanje tih fajlova, filmova, slika, fotografija itd. I treći je bio, zvali smo ga ovaj beše trash, tako, više sam zaboravio. Guest, da, zvali smo guest, koji je manje više bio trash po sistemu kada ja želim neki fajl da mu prebacim brzo tamo ili da mi oštompa neki dokument, tako da mislim da nam taj više treći neće trebati, u principu, pošto želimo da definitivno organizujemo bolje, tako da napravimo dva. Jedan će praktično služiti za te sve fajlove, Plexi server i slično, a drugi ovaj, je taj glavni. Okej, okay, hoćemo onda ovaj glavni da nazovemo X. Može. Okej. Okay. Mi kao komentar ću napisati X, mnogo prostog razloga što je komentari se prikazuje skroz kolonije desno, pa mi onda lakše, preglednije mi je kad... Nego okay, da ona šta da... znači sad sve ove opcije ovde? Sad dolazimo do još jedne vrlo, vrlo interesantne ove karakteristike koje ima ZFS file sistema, to je deduplikacija. Ja odgovorno tvrdim da recimo od, ne znam, evo tvoji gledalci, ako imaju recimo 1 terabajt hard disk u svom računaru, odgovorno tvrdim da imaju barem 150 GB duplih podataka. Znači ono, tipa imaš telefon, pa ono, odlučiš da prebaciš sve podatke u računar, ono, jasno, pa trebalo, tu ne ide, pa... Pa za mesec dana uradiš to ponovo, i ponovo prebaciš ono što si već i prvi put prebacio. Okej, okay, ima to i nekih novih, ali ima i mnogo starih. I to se tako namnože, ti to onda postaješ po nekim folderima, premestiš sa desktopa, ne znam, tamo na D particiju, i jednostavno imaš jedan trenutka gomilu identičnih fajlova. E sad, ZFS file sistem ima tu sjajnu stvar koja se zove deduplikacija i koja ne da da, znači imaš dva puta istu pesmu snimljenu koja uzima recimo 5 MB, ovaj, na Windowsu bi to bilo 10 MB. Tako je, tako je, tako je. Kod ovog će biti samo 5, znači možeš 1000 puta da saveš isti file na različite lokacije, on će uvek zauzimati samo onoliko mesto koliko je jedna instanca fajla velika. To je bukvalno fenomenalna stvar. Ovaj, to je sjajna stvar. I sad ovde možemo da podesimo, ovaj, znači najprej možemo da uključimo deduplikaciju. A, u slučaju da kreiramo recimo neki pod data set, onda možemo da mu kažemo, aj vidi, da ti ja ne bi sad tu ovaj, definisao svake parametre ponosob, uzmi od onog tvog data seta iznad, pročite njegove ovaj, parametre i ti se konfiguriš isto tako i tako dalje. Znači to je ovo gde stoji ovaj, standard. Tako je, znači mi sad ovde nećemo dirati ništa, znači možemo da podesimo i nivo kompresije podataka, znači tako da se oni već prilikom snimanja na diskove ovaj, smanje da se kompresuju. Ovaj, time se dobija više slobodnog prostora, ali se usporava radi. Dobro, nam je jako bitno da fajlovi budu, kažem, ovaj, identični, pogotovo u video editingu, da ne bi dolazilo te dekompresije. Znači ovdje imamo ZFS deduplication, to je upravo ta opcija koju smo sada pričali, znači za sada ćemo ostaviti na off.
E sad, case sensitivity, upravo to, znači, da li će dule napisano sve malim slovima biti isto što i dule napisano sve velikim ili samo s prvim početnim do velikim. Međutim, znači, najvažnija ovdje stavka je ova posljednja share type, zato što ona ne može se da se promeni kasnije i moramo odmah da odaberemo ono što treba. Zapravo, TrueNAS kao operativni sistem se stara o čuvanju failova i to je njegova jedina funkcija i on to radi najbolje na svijetu sigurno. Za sve ono ostalo, a to je kako ćemo mi tim failima kasnije da pristupamo, da li ćemo to moći samo ovdje iz lokala ili ćeš moći kad odeš na more da pristupiš ovdje svom serveru i tako dalje. To su već neki drugi servisi, neke druge third party, znači nezavisne aplikacije koje omogućavaju taj pristup. E sad, pod ovim share type znači, se definiše na koji način će upravo da se pristupa podacima. Znači ako stavimo generic, TrueNAS će neka free BSD pravila primjeni na cijel ovaj dataset. Što bi bilo ok ukoliko bi ti sad ovdje imao recimo isključivo Linux mašine ili macOS mašine. Jasno. Međutim, gro drugih uređaja, najprije tu mislim na Windows računare. Kojih imamo najviše. Čak i smart televizori i tako dalje. Znači svi ti drugi uređaji kad pristupaju ovo, znači oni se ne bi baš složili sa svim ovim parametrima, tako da ćemo izabrati SMB. Što je skraćenica od Samba ili ti Samba Share. Znači Samba je protokol, to jest, kako da kažem, neki softverski jezik kojim svi ti uređaji međusobno komuniciraju, kojeg je razvio Microsoft još davno. Danas je Samba nešto kao javno dobro, jel? Idemo Sambu. Biramo Sambu, reći ćemo samo Submit i to je to. Ne znam da ste primetili kad sam izabrao Share Type Samba, on je gore Case Sensitive sam stavio na Insensitive. Vidio sam. Ok, definisali smo naš prvi datasheet. Datasheet. koji se, sticam okolnosti zove isto kao i sam pool, pa ćeš u nekom trenutku morati kucaš /x/x. Dobro, nije problem. Ali, navići ćeš se. Jel taj dataset može se promijeni u bilo komentu ime? Možemo sad promijenimo? Ne. Ne možemo sad da mu promijenimo ime? Ne može da se. Mogu da mu promijenim komentar, to što piše ovdje, znači, ali ime kao ime. Ali ajde. Ali mogu da krenem novi pa da ovdje obrišem. Pa da, ajde uradimo to na brzinu. Kako hoćeš da se zove? X nas. Spojeno sve. Sad ne mora da radimo ono. Sad ćemo da, znači, za ovaj Inicijalni X, evo zašto pišem i komentar isto, jer kad gledam ovu desnu stranu ekrana, lakše mi da vidim ovdje nego da... I treba da kreiramo X... Ovaj ćemo sad obrišemo, delete dataset. E sad vidiš, ovo je super stvar, ne može da se dogodi čak ni slučaj da klikneš. Čak ni ovo kad klikneš, znači opet ne možeš da obriš. Znači moraš ovdje da upišeš. Kako tačno, se zove to? Tačno ono što treba, odnosno kako si nazvao ovaj dataset inicijal, to moraš ponovo da bi uošte dobio mogućnost. Što je sjajno. Da sve na nivou... Ovdje ništa ne može da se desi slučaj. Dobro, ajde da kliknemo, da napravimo ovaj novi dataset X Multimedia. Hoćeš u okviru X NASA ili samostalno da bude? Samostalno. Okej. Okay. I to je manje više sve što nam treba. Kao da smo u novoj X partici definisili dva foldera, znači otprilike tako sad ovo možeš da posmatraš. Da, i sad kad budemo krenuli usere, praktično možemo userima da dodeljujemo čemu mogu da pristupaju, čemu... Tako je, kod FreeBSD, odnosno Unixa, postoji nešto što je iznad usera, a to je grupa. Bukvalno tri grupe, napravio bi jednu ono, da kažem, admin, bogotac grupu, druga grupa da budu editori. Okay. To je manje više da mogu svakome dan pristup, da pristupa ti nekim određenim stvarima i treća grupa napravimo neku guest grupu za... Ok, da mogu, to otprilike kod mene ovaj kuće tako funkcioniše neko slično. Prvo ćemo da definišemo, znači idemo gore na accounts i kažemo groups. Da, imamo grupe, imamo user, jasno. Šta je bitno da se naglasi, kod FreeBSD, to jest kod TrueNAS-a, se useri i grupe identifikuje prema nekim brojima, odnosno user ID i group ID. Znači, ispod haube celog ovog operativnog sistema, znači, on neće da kaže, ajde dule, sad ti obriši to, nego user, ne znam, jasno, 1005, obriši taj file, tako dalje. Tako da ćemo mi prvo da definišemo grupe. E sad, da se ne bi mečovali ti ID-vi, ja grupe obično kreiramo od broja 2000 pa naviše, a što se tiče usera počinjemo 1000 pa naviše. Jasno, ima smisla. Evo ako, znači,
grupa ID 2000 i tu ćemo, što da kažemo, administratori. Pa recimo da. Ukoliko čekiramo ovu prvu opciju, svi kasniji useri koje budemo svrstali u grupu administratori, ovaj, imaće pravo da izvršavaju neke komande koje inače ovaj, su jednostavno administratorskog tipa, znači moći da obrišu... Apsolutna kontrola, apsolutna kontrola, jasno. Skoro pa apsolutna, znači root je taj koji je apsolutan, da. Ali imaće i privilegiju da čak i postanu root, znači moći će da ovaj, zauzmu root poziciju u sistemu i da... Pa da li po tvojim iskustvu to pametno da uradimo? Jeste pametno, ovaj, sad ću ti objasnim zašto. Za razliku od nekih drugih operativnih sistema gde je možda neki user experience na prvom mestu, a sve ostalo nekom sekundarnom i tercijalnom i tako dalje, ovde je security na prvom mestu. To znači da je po defaultu onemogućeno da se neko remote uloguje kao root. Jasno. Može da ti zna password do mile volje šta god, džave. Znači sistem ga neće pustiti. I upravo iz tog razloga, znači nekome moraš da dodališ ovaj prava da može da svoje korisničko ime odgovarajućom komandom ovaj, digne do root privilegija i da može da upravlja sistemom. Tako definitivno, ti si čovjek od poverenja. Tako da znate se Kirashi, ako padne i nema klipova, on je usran. I to remote. I remote, da. E sad ovako, Samba Authentication, ukoliko ovo ostavimo čekirano, onda će useri koji pripadaju administratori grupi moći da putem Samba protokola pristupi po podacima, ukoliko ovo čekiram neće, ali pošto je nama cilj da... Jasno da mogu. Znači ostavit ću, tako je. Ova opcija, vjerojatno svima jasna, znači omogućava mi da kasnije napravim još jednu grupu sistema ID-a, što nikako nije dobro. Da. Tako da je ovo s razlogom po defaultu podčekirano. Reći ćemo submit i evo naše prve ovde grupe korisnika. Znači korisnike još uvek nemamo, ali grupe ima. Dobro. Već imamo, da. Idemo na sledeću grupu. Opet ćemo reći add. Ovo neka bude 2001. Editori. Ok, oni neće imati mogućnost da postanu sudo. To je za koriste sudo komande. Naravno, imat će mogućnost pristupa pod Samba protokola, submit. Evo, ništa lakše, tako dole. Tako je. I gesto. To je nekom ko se trenutno nakače došao u studio. Kao ja, na primjer. Recimo, da. Pone svoju mašinu ili ne mora ni da bude, da ponese svoju mašinu, ne mora ni da dođe u studio. To je najveća prednost. I znaš šta mi je još super? Ja sad kad napišem multimedija, da. Na srpskom, i kad mi izađe neka poruka, ne znam, ono, dataset multimedija is not, ne znam... Da, da, jasno, da ti ne jas pojmo na što misli. Tako je. Da, da, ja ovako, ali jedno je menja sve. Znam, da. Da, da, ako je multimedija, pa da li šta sad, da li je to, pametno, ono, ima dataset ili nešto tako da. Imamo, znači, tri grupe korisnika i sad ćemo lagano da krenemo i korisnike da ih svrstavamo u ovu grupu. E sad, ova poruka se pojavila malo pre, evo je ponovo, pa da iskoristim priliku da objasnim šta ovo zapravo znači. Unutar TrueNAS operativnog sistema već postoje neki unapred definisani useri i neki unapred definisane grupe. Zato što se tu iza svega ovoga dešavaju neki procesi sve vreme, gde svaki proces je vezan za jednog usera. Ali su ti useri po defaultu, nisu skriveni ništa spektakularno, klikneš ovde na columns i možeš da čekiraš da ti prikaže i fabrički user, ali zaista za nema potrebe i s razlogom su samo onako blago sakriveni. Znači tu se vidi samo root user, da možeš da definišeš. Primjer radi, super stvar je što kod ovog root korisničkog profila možeš da definišeš svoju email adresu, pa čak i broj telefona i tako dalje. I recimo ukoliko dođe do bilo čega, recimo ne znam, neko neovlašteno pokušava se uloguje u sistem, nestala je struja pa je offline. Šta god da se dogodilo, znači dobiješ odmah ovu notifikaciju na telefon i to je sjajna stvar. Da, to je baš sus. To ćemo kasnije, znači sad idemo samo ono elementarno. Evo ako, eto. Znači dodajemo prvog korisnika, znači bukvalno popunjamo ovu formu vrlo jednostavno. Full name ili ti neko pravo ime, ovo ćemo napišemo Dušan Srbljak, jel? Tako je. Kod ovog operativnog sistema se preporučuje da korisnička imena ne budu duža od 8 karaktera. On će bez problema raditi sa korisničkim imenom od 30 karaktera, nije problem. Znači, ali može se da se dogodi da ti instaliraš neku third party aplikaciju koja jednostavno ne podržava korisnička imena
Jasno. Duže od 8 karaktera, pa iz predostrožnosti, kad bih ja sad vidiš ovdje kucao još, evo ga. Da, da, on kaže, došao si do 16, nemoj, nije preporučio. Tako je, tako da će mi ostati na animan. Ovdje možemo da unesemo tvoju email adresu, a možemo i kasnije, što ćemo da radimo. Evo ja ću Dule sa tebe da zamolim, samo da ovdje sam on sebi definišeš password. Koji naravno može i ne mora da bude isti kao administratorski password. Pa, stavio bi isto. Ovdje u ovoj formi postoje jedno polje koje se zove New Primary Group. Kada je to polje čekirano, sistem će automatski da kreirat će i grupu koja će se isto ovako zvati. Znači, da, da. Imaćeš nismo morali da pravimo posebnu grupu, nego automatski dobijemo i user i grupu. A da, ali će ti se grupa zvati Animon. Jasno, kapiram. Kako smo tu definicili. Tako je, znači ja volim da ovo odčekiram, pa da onda manualno kažem, evo ovako, znači, user Dušan će pripadati grupi administratori, auxiliary groups, znači to su druge grupe kojima ovaj user pripada. Zašto jedan user može da pripada veća broja grupa? Pa zbog toga što može da postoji data set, znači gdje će samo određena grupa da ima neke ove privilegije, recimo da može da upisuje ili da briše nešto drugo data seta, a recimo treba da se odobri i ovom useru koji ne pripada toj grupi. Yes. Inicijalno, i onda ga ti svrštaš, tu mu grupu zapravo definiš kao auxiliary, znači ja ću to staviti will. Will je inače sistemska grupa, to je otprilike kao na Windows ono administratori. Znači imaš ono... A will, točak, lepo kažem. Imaš ono kao limited usere, imaš ono limited usere, imaš ono administratora kada dodaš novi, kreiraš novi korisnički nalog. Još jedan zanimljiv detalj. Znači mi smo sad ovdje rekli da je user name Animon i dali smo neki password. I čekirali smo ovdje Microsoft account. To sad znači da ukoliko budeš imao ovdje neku Windows mašinu, na kojoj ćeš također da se prijavljaš kao Animon i imaš isti password, prijavljivanje na TrueNAS server će biti automatsko. Sjajno. Znači nećeš morati da kucaš, znači kad se započne komunikacija, komunikacija između ta dva sistema, TrueNAS pita Windowsa, jeli kako se zoveš, ovaj kaže Animon, aha, dobro, super, poznat si mi, a koja ti lozinka, ako kaže tačno, ovaj godina pusti, znači bez toga da moraš da to kucaš. Top. Ručno. Što je sjajna stvar. Submit i evo ovdje na listi korisnika, prvog korisnika, username Animon, user ID 1000, built-in, znači node, znači nije fabrički user, znači već je generisan od strane korisnika, od SNAS. Ja bih samo još jednom da ponovim, znači TrueNAS se bavi čuvanjem failova, što je njegov primarni zadatak i on to radi jako dobro. Međutim, on se direktno ne bavi omogućavanjem pristupa tim failovima. Znači, za to su zaduženi neki pomoćni servisi koji su integrisani ovdje u sam TrueNAS ili neke nezavisne aplikacije koje možemo i koje hoćemo naknadno da instaliramo. To je ovo plugin sa ovdje preposlije? Pa i da i ne. To je zapravo Jails. Dobro. Jedan Jail je nešto nalik na jednu virtualnu mašinu. S time što Jail koristi kernel stvarnog operativnog sistema, za razliku od VMware-a, recimo da ti stvarno imaš u potpunosti novu, znači da imaš Windows 10 kao host i imaš još dve Windows 10 virtualne mašine, znači ti ćeš puta zauzimati toliko prostora na storage. Ovdje je hibridni mod. Tako je, znači ovdje dalje vučeš taj kernel odavde, znači samo ono što je dopunsko, ovdje će biti u virtualnoj mašini. Ajde da pokušamo ljudima još to, ajde da instaliramo neki... Nećemo to, nego ćemo prvo da omogućimo pristup podacima tako koji su... Aha, okej, dobro. Ovo je poprilično kompleksan deo i na njemu ćemo da provedemo mnogo više vremena nego sada što smo ovo. Dobro. Reći ćemo services. Znači, ovo su neki servisi koji omogućavaju, između ostalog, znači korisnicima da pristupe TrueNAS-u i podacima koji su na njemu. Zašto je ovaj deo izmešten? Pa iz mnogo prostog razloga što ti servisi su zapravo tehnologije iza kojih ne stoji kompanija AX Systems koja je tvorac TrueNAS-a. Nego su ovo standardi koji su opšte dobro? Tako, da su neki opšti standardi kao što je, ne znam, FTP, SSH, Smart, Samba i tako dalje. Smart je za čekiranje ispravnosti hard diskova. Open VPN server. Tako je, znači to su... Praktično možete i svoj VPN da napraviti. Tako da to je izmešteno ovdje u ovaj samostalni deo. Znači mi ćemo sada da enablujemo Samba servis i na taj način smo
praktično uveli još jednu funkciju u celokupan sistem, a to je ta samba. Čekirat ćemo ovo ovde polje. Da, sa automatski pali. Zato što želimo da se ta samba pali svaki put zajedno sa samim operativnim sistemom. Znači kada budeš restartovao mašinu iz bilo kog razloga, recimo updateš nešto. Znači samba je ono, za one koji ne znaju, znači kada uđeš u My Computer, ili This PC, ako se to zove na Windowsu 10, ti ćeš, pored svojih lokalnih partija, recimo C i D ili šta već. Da, pristupati i mrežnim. Znači, tako, tu ćeš isto vidjeti i ceo server. Znači, server će ti se ponašati kao integralni deo tvog računara, što je super, zato što možeš fajlove da saveš direktno na server, znači bez onog da fajl prvo smestiš na desktop pa da kopiraš. Pa mislim što jeste, direktno ga čuvaš na serveru. Što jeste ideja celog NASA, zato konzumiraš fajl direktno sa servera, i u vašem slučaju možete da editujete, i zato ti je bilo potrebna jako brza mreža 10 gigabitna. I jedno vrlo bitno podešavanje, ovde biramo grupu od onih malo čas kreiranih koja će biti administrator tih nekih samba privilegija i ošte celog tog podsistema koji se oslanja na samba softverski protokol. U ovom slučaju to je grupa administratora. Znači sada čim kreiramo neki novi data set ili nešto, znači ta grupa administratora automatski dobija sve potrebne privilegije da može da... Dakle, hijerarhija je malo drugačija nego u Windowsu. Prvo, praktično se sve napravi na nivou grupa usera i privilegija, posle jebanja, bukvalno. Okej, sada imamo, znači, pokrenut i podešen Samba servis. Jel možemo pristupimo sada tom nekome... Još uvek ne. Zašto? Znači, mi smo definisali pool i u njemu datasetove. Definisali smo Sambu kao servis. Međutim, još uvek nismo odredili kojim će datasetovima ta Samba moći da pristupa, kojim neće. Znači, nije nužno da pristupa svim datasetovima i tako dalje. Što ćemo raditi ovde u meniju Sharing i Windows Shares, odnosno Samba. Kao što vidiš dole, za sada nemamo ni jedan tako share. Ovo što ovde zovemo share, to će se u Windows računarima posle pojavljivati kao mrežni drive, kao još jedna particija. Reći ćemo add. Prvo ćemo dati putanju do onog dataseta koji želimo da postane dostupan svim drugim uređajima na mreži. U ovom slučaju to je dataset XNAS, ili tako? Jasno. Ovde ćemo mu dati ime. E sad, koje ime i zašto ime? To je ime koje će se vidjeti na mreži, znači ne ovo ime koje se vidi ovde lokalno u samom TrueNASu. Tu možemo već da se igramo u smislu da napišemo, ne znam... Možemo sa crticama se igramo i to. I veliki slime ovde. Ovde dozvan. Pa ja bih i ovde išao ovako, da, ali u descriptionu bih stavio Da, jasno. Recimo ovako. Ili ćeš, hoćeš sa crtom ili možeš? Može tako, može tako. Ovako? Da. Okej. Okay. Imamo ovde stavku koja kaže enabled, odnosno ukoliko imaš nekad potrebu da isključiš trenutno neki share, da ne bi morao da ga brišeš i da ga posle rekreiraš, jasno, jednostavno samo očekiraš ovaj enabled. Da, tu je, vidiš ga, ne vidiš ga. Tako je, postoji, ali ne vidi se na mreži. Ovde su sad neki parametri koji određuju način i nivo pristupa tom share-u, mi ćemo staviti default, je tu sve podešeno baš onako kako treba, bar za početak. Submit. Evo ovako. Sada bi... Praktično u mreži videli ono. Tako je. Hoćemo da... Evo, sad ćemo sa ovog računara, znači sada nam više ne treba... Ali ajde dodaj odmah i ovaj drugi multimedijalni, pa da... Jasno, i sad mi praktično bi trebali da pristupimo tim mrežnim koristkojima. E sad, pošto nismo definisali egzaktno prava korisnicima i tako dalje. Za sad samo jedna grupa, to su administratori, pošto smo nju dredili tamo kao administratorsku grupu za Sambu, znači samo useri koji pripadaju toj grupi za sada mogu da priđu ovom, znači, ali se vrlo lako definiše. Jasno, to je bukvalno sa nivou podešavanja. Mislim da su sekiraši do ovog momenta već skapirali kako funkcioniše, manje više to podešavate pod akauntovi, u account delu. Ako sam razumio, tako? Ne. Tu se samo definišu grupe i korisnici, a pristup se podešava ovde. Aha, okej, dobro. Znači, edit share ACL, ACL je skraćenica od access control list, tu možemo da definišemo sve detalje. Da, sad trenutno stoji pool. Za svakog usera ponosom, znači šta može, šta ne može, koliko će moći, koliko neće moći, itd.
Ja ću sada da minimizujem ovaj prozor. Otvorit ćemo Windows Explorer. I ovdje ćemo u ovaj adres bar uneti IP adresu na kojoj se nalazi naš NAS, a dule to je beše 15.122. Tako je. Ok, sada server od nas traži da username se prijavimo, da kažemo ko smo, Animan, jel tako? Tako je. Unijeli smo korisničko ime, unijeli smo šifru, da ne bismo to morali da kucamo svako malo, imamo ovdje mogućnost da Windows upamti ove kredencijale, tako da ćemo da čekiramo remember my credentials, ok. I evo ga, znači mi upravo vidimo ovdje kao dva foldera, ono što je zapravo tamo kreirano kao dva data seta. I sad kad uđemo ovdje, ulazimo bukvalno i sad možemo recimo da uđemo ovdje, napravimo folder, recimo Dule. Evo. Pa da uđem recimo ovdje na C, uđem ovdje na temp, ovo su recimo neke fajlovi koje smo snimali. Da uhvatimo ovako ovdje. Sad ovdje koliko imamo fajlova, imamo 18 GB. Idemo copy. Ok, uđemo u Dule. I idemo paste. I on sad prebacuje brzinom, koja je ograničena brzinom upisa samo hard diska tamo, brzinom same mreže, bukvalno ne može više na gigabitne mreže ide od nekih 112, 113 MB u sekundi, ali zašto smo sve ovo radili? Kada budemo razvukli 10 gigabitnu mrežu i kada budemo sve podesili, ovdje će cifra biti, pošto hard diskovi su takvi, nekih 200 MB u sekundi za upis, možda i malo brže, ali fazon je kod čitanja, pošto kod RAID 5 praktično se tri puta množi brzina čitanja, a nama je ta brzina čitanja najbitnija i to će biti moment kada ćemo bukvalno moći i kocka i istovremeno da budemo na jednoj strani NASA, na drugoj strani NASA, radimo dva različita projekta, da vučemo sve sa te jedne mreže i što je sjajno kada treba, on se recimo završi neki deo, sad neki deo u editu, ja treba da radim bolje, samo on ugasi kod sebe projekat, ja uđem, nastavim i to će biti ludnica. Znači, teoretski maksimum na mreži brzine 1 gigabit po sekundi je 125 megabita u sekundi. Od toga kad oduzmeš neki 7% koji otpadaju na sam način rada cijele te infrastrukture, ovo je praktično i praktično maksimum. Da, to je praktično maksimum. A to znači da smo kompletan posao radili baš ako treba. Da li u okviru samo TrueNAS ima da sad recimo izmerimo brzinu čitanja hard diskova, tako nešto? Da li taj software ima? Postoji također u komandnoj liniji, znači može da se testira, znači kreira se jedan test file, zapravo se kreira on the fly u letu i onda se meri ove brzina kojom se taj file upisuje iz RAM-a na hard diskove i kojom se čita. Ja bih da to ostavimo za neki drugi put iz razloga što nije naročito bitno jer ćeš svakako ćeš uvijek biti ograničen brzinom samih hard diskova jer su oni najsporiji u cijelom sistemu. Tako. Ono što bih ja sad volio da vidiš i ti, a i mi smo ovdje prekopirali nekih, koliko već, 18 GB, ali tako? Pa da. Upravo ti se za toliko smanjio slobodan prostor na RAM-u na serveru. Evo sad ćemo se vratimo, ok, malo pre da smo pogledali, bilo bi veće, ZFS cache trenutno uzima 1.9 GB od RAM-a. Nismo na vreme letali. Tako je, to je zato što je on već dobar deo toga prebacio. A čekaj, ajde možemo da... Ili možemo da obrišemo ovo. Možemo svako da obrišemo ovo. Pa da opet ponovimo da imamo što se događa. Evo vidiš kako se menjaju vrijednosti. Sad će krenuti da puni, znači on uvijek upisuje prvu RAM. Znači RAM je primarni cache. Da, evo ga ovdje. Koliko nam je ovaj... Zauzeće procesora. Da, zauzeće procesora, smešno. Ne, jako je bilo bitno da imamo brz procesor i grafičku kartu dovoljno brzu kada se bude pravio taj Plexi server, ali to ćete vidjeti u dijelu kad budemo krenuli da instaliramo sve aplikacije. To su ono dva SSD-a od 256 GB, odnosno 256 GB imamo na raspolaganju za aplikacije. Tu realno može natrpati brdo aplikacije. Pa može dosta aplikacija da stane, ali imaju u vidu to da te aplikacije također imaju neki svoj interni cache i tako da rastu vremenom na pogotovo Plex Media server koji tu čuva thumbnailove i ne znam svašta. Da, jasno. Meta podatke i tako dalje. Sad, ono što je interesantno i što generalno ljudima koji počnu da uče TrueNAS da ga predstavlja najveći problem, to su upravo te dodatne eksterne aplikacije. Te aplikacije se instaliraju kao jailovi.
To znači da su one potpuno nezavisne od samog sistema. Znači možeš 1000 puta da pogrešiš, šta god uradiš, nećeš uticati na realan sistem, što je dobro. E sad, na te aplikacije treba da gledati kao na potpuno samostalne računare. Što bi u praksi značilo da taj storage koji ti imaš unutar TrueNAS-a, generalno nije raspoložen tom drugom računaru, da ga tako nazovem. Tako da mora da se napravi neka veza, tako da se napravi neki mount point, znači da se ovi data setovi stave na raspolaganje i tim aplikacijama koje, kažem, ponašaju se kao samostalni uređaj. I to je ono što ljudima ne ide baš najbolje, prilikom učenja, kažem, ovog. Tako da ćemo tom delu da posvetimo u nekoj od budućih ovih epizoda malo više pažnje. A s druge strane, super je to što, opet kažem, i kada ubiješ neku aplikaciju, nisi ubio podatke koje je ona koristila i koje si upisao pomoćnik itd. Jednostavno samo stavljaš te detektore na raspolaganju kako korisnicima, tako i aplikacija. I super je sva što možeš da kontrolišeš, da kažeš ova aplikacija ne može da upisa ovaj dataset. Ništa, sekiraši, da ne tupio mnogo, suštine da ovdje završavamo ovu epizodu. Kao što ste vidjeli, Boki se trudio da bude što koncizniji, ovo nije za široke narodne mase video materijal. Nadam se da svi koji ste čekali baš ovu epizodu, da ćete sačekati i ostale epizode. Preplatite se Next kanal, zapratite nas na svim društvenim mrežama, u opisu imate linkove. I suština da se uskoro vidimo u nekom novom klipu gdje ćemo se posvetiti aplikacijama, nekim sitnim tikovima, pokazat ćemo vam i gdje smo planirali da stavimo nas, kako ga povezujemo. Ima tu još par nekih fora i fazona. Boki mi je recimo rekao da u okviru TrueNAS-a možemo da podesimo UPS, tako da praktično komunicira sa UPS-om, što je jako bitno. I stavit ćemo UPS i što je isto zanimljivo, vidiš, ovaj UPS ovdje koji imamo je, to nisam ti ga ti kažem, je baš jako, tako da ćemo poprilično dugo moći da drži sve, čak i ako nestane struje. Imam utisak da neko nismo završili ovu epizodu. Iz mnogo prostog razloga, što sve što smo pokazali je dovoljno da neko sad kod kuće ovo sve proba. A ono što nismo pokazali kako se jedan dataset sa servera ovdje montira kao particija. Vrlo jednostavno, znači u Windows Exploreru, u ovom This PC konkretno meniju, odete na kompjuter i kažete Map Network Drive. Ovdje izaberete slovo pod kojim će se prikazivati ta, da kažemo, neka bude, particija. Neka bude X. Ovdje možemo da kažemo Browse, pa da browsamo celu mrežu i da odaberemo sa odgovarajućeg uređaja odgovarajući resurs. A možemo i da kucamo. Ja ću izabrati varijantu da kucam direktno jer nije dugačko. Znači dva backslasha, 192.168.15.122, je li tako? Još jedan backslash, kako smo već nazvali, xnas, ovdje ćemo ostaviti čekirano, ovdje piše reconnect at sign in. Bukvalno kad se Windows bude dizao. Svaki put kad se uključi računar, da on automatski pozove u vezu i to je to. Reći ćemo finish i to je to. Ovdje u This PC sekciji sada vidimo još jedan hard disk, već da ga preimenujemo odmah u recimo xnas test. Tako da kad želimo da pristupimo serveru, znači više to je isto nema. Jako bitno sume da ovo lokalno nazivate. Dakle, kod Bokija može se zove tako, kod mene može se zove drugačije, nebitno. Suština je da vidite ovdje još dve network lokacije, odnosno guest i x, to je stari nas. I moj zadatak je sada da bukvalno sednem, da napravim polako folder na xnas testu. Pošto smo operali drive i da polako prebacujem sve fajlove ovdje. To ćemo sad raditi preko ove mreže, ali kad bude bilo 10 gigabita, ok, ja čekam tu epizodu. Sekiraši, ostanite mi još, te vidimo uskoro u nekom novom klipu recenzije ili šta god to bilo. Ćao! Ćao!